Zdravo, ja sam Damo Muškić, dolazim iz Nikšića, Crne Gore, došao sam u bolnicu Sveti Vid da radim operaciju strabizma, koja mi se pojavio u ranom detinjstvu. Taj problem sam imao od ranog detinjstva svoje prve, druge godine, ne znam tačno. Radio sam već operaciju u jednoj drugoj klinici. Pomoglo mi je, to je bilo nešto kratko. Taj strabizam se vratio, doktori su pričali da će se to u pubertetu samo vratiti, vježbanjem oka, da će se opet samo ispraviti, ali kako je vrijeme prolazilo, problem se nije rješavao i onda sam morao sam da rešim tu inicijativu koju sam čuo sam za reklamu Sveti Vid i dosta sam čuo na internetu i priče dosta da rade strani doktori koji imaju dosta iskustva i rešio sam da dođem i stvarno prezadovoljan sam. Ljudi su mnogo ljubazni što se tiče svega, baš svega. Evo, prvi dan nakon operacije oči mi stoje kako treba, paralelno što bi se reklo. Ja sam mnogo zadovoljan što ga tiče.